Pozdrav svima, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti o uspehu. O uspehu ću govoriti kroz svoj jedan primer i ono kako se meni to izdešavalo i šta je to sve bilo. Ovo je naslov zašto tvoj uspeh drugima ne znači ništa, je neko moje mišljenje kroz koje sam kroz to iskustvo dobio. Evo, sad ću se vratiti u neko ranije vreme. A to je kad sam bio u osnovnoj školi, igrao sam ping pong, odnosno stoni tenis i trenirao sam, trudio sam se, imali smo neku sekciju u školi, nisam bio dovoljno dobar, ne shvatio sam da ne mogu dovoljno da naučim i onda sam se otisnuo i otišao u grad da igram u klubu i pošto sam živeo u prigradskom naselju trebao da putujem i glavna stvar je bila ta što sam već bio u nekim godinama gde sad, ne možda budeš profesionalni sportista, šta ti ja znam, ja sam već imao 13 godina, ja sam sa, koliko sam imao godina, sa 12 sam počeo, tako nešto. Sa 13 godina sam počeo da igram u tom klubu, nisam napuštao ovu sekciju, posle malo kasnije ja sam, ali glavna stvar je bila ta moja želja da budem prvi, da budem prvi u školi. E, to je bilo osnovno i zato je bila ta moja motivacija da idem u taj klub i tako dalje. I tamo sam trenirao, napredovo i na kraju sam i postao prvi u školi i bio sam najbolji. Ono što je sad tu važno da se istakne jeste da jednostavno nekako, ne znam, nisam dobio nagradu za to. A nagrada je bila neka moja želja da ako budem prvi, da će me, ne znam, poštovati, da ću biti cool, da ću se možda prilagoditi više nego što je ovako običajno i to je sve izostalo. I onda sam shvatio da taj moj primer može da se prenese na bilo šta, na bilo koji uspeh u životu, da ja, na primer, budem prvi u nečemu na svetu, opet to će proći isto tako. Onda, osim na govorima, ne sad nešto, ne kažem, tipa tenis, futbal i šta ja znam, nešto što je baš gledano, nego, na primjer, budem u kajaku prvi na svijetu, ili u mačevanju, ili tako nečemu, ono, to ljudi, ono, kod nas, ni znaju, ni gledaju, ni tih interesa. I glavna stvar je u tome što, glavna stvar, da li je glavna ili ne znam, ali znam da je Graham Dott, to je jedan, on je Škotlanđanin, on je čovek koji je postao prvak u snukeru. Snuker to je vrsta bilijara. On je postao najbolji na svetu u tome i izostalo je opet ta, on se razočarao i bukvalno bio u depresiji zato što sad ga nisu nešto poštovali jer je on sad prvi na svetu. E, to je to, dobro, motiv isto pogrešan sad kao da ideš za nekim poštovanjem da budeš prvi najbolji, ali to ljudi uglavnom kao obožavanje, ne znam, ti si prvi, ti si najbolji, ti si ono, pa svak misli kao to je super i ajde da budem prvi i onda dođeš i onda shvatiš ništa, kao pff, eto. Ali hoću da kažem da smatram, odnosno zašto se to u stvari dešava. Dešava se zato što druge ljude uglavnom nije briga za tvoj uspeh. Drugi apsolutno ne interesuje to. Ne zanima ih to. Ne govorim sada, na primjer, o Noletu ili za nekim futbalerima i tako dalje. Nećemo da ulazimo u te neke ekstreme, jer su oni baš gledani, pa sad oni imaju taj status koji imaju. Ne govorimo ovako, nećemo da budeš prvi najbolji, a da nisi svetski poznat. Generalno ne zanima to ljude, ne interesuje ih, jedina važna za njih stvar, kad postaješ važan, jeste kada dobiju korist od tebe. Tad si im važan, znači kad treba da im pozemiš neke pare ili da im pokloniš ili da nešto, e onda si super. I onda se svi sete tebe i što kaže, kad postaneš ne znam, nešto poznat u novinama, vide tvoju sliku, onda se sete tvoje drugari iz osnovne, i srednje, i nisu te i ljudi koje ono možda i ne poznaješ, jer su te videli dva puta u životu, ili tako nešto, ono, niste ni poznanici, i oni svi tebe i svojataju, te u stvari žele da izvuku neku korist u tebe, uglavnom novčanu, pretpostavljam da to najviše dominira, ali sam shvatio da ih ne interesuje, i da jedine ljudi koji interesuje u stvari, i koji su srećni istinski zbog tebe, su tvoji najbliži.
oni u stvari su bili tu i kad nisi bio to što si bio, i tu su i kad si nešto postao. I oni te poštuju zato što, zbog toga što ti jesi, a ne zašto to nešto imaš. A drugi ne, samo zbog toga imaš i njih ne zanima ko si, šta si i ostao. Samo da im učiniš, znači, neku čar, eto to. Neku čar, neku uslugu, nešto, pa možda i sitno, ali eto, samo da izvuku nešto džabe, eto to je. I tad tvoj uspeh dolazi, to postaje, dobija neku cenu, eto. To je moje mišljenje, tako da džaba postizanje uspeha ako su pogrešni motivi, kao što je bio pogrešan motiv moj, da ja budem najbolji u školi u stolnom tenisu, odnosno u ping-pongu, i da posle se razočaram zato što nisam dobio ono što sam želeo, a to je poštovanje i priznanje. Priznanje, to je poenta. Priznanje i poštovanje kao prvi u nečem. I onda shvatiš jednostavno, pa onda ne vredi da budeš prvi zbog nekog drugog. Ako ćeš da budeš prvi, budi zbog sebe najbolji. Ti moraš da imaš osjećaj da je to prava stvar. Mislim, da krećeš na taj put. Kad prvom nekom mestu bilo, iz bilo čega. Eto, toliko za sada i pričamo sledećem prilikom o nekoj zanimljivoj temi takođe.